Jedeme disam i s kim sam. Ćao. S Lorkom sam. U Zagrebu sam već par dana, ali... Od ponedjeljka. Da, od ponedjeljka sam tu, ali nismo snimale, jer smo se družili, morali smo nadoknaditi. I nismo se jako dugo vidjeli, pa da. Da. Ali evo, snimat će sad par dana. Pokušat ću, potrudit ću se. Snimat ćemo i video tematske, zajedno, da. Ali sve ćete to vidjeti kod mene i kod naravno. Ako to već bude, mi ćemo to sad, ne znam kako će ovo izaći. Da, ne znam, hoće ići prvi da, vlog ili tematski, tematski, ali ne biti. Ali uglavnom bit ćete obavješteni, da. Jer sad smo se spremile, idemo se naći s brunčijem i idemo na palačinke. Pa se čujemo. Busam! I na kraj budi uvek kao zmaj. Mi smo stigli u palačinkarnicu i naručili smo palačinke, savršene su. Ova guda već jede, naravno. I brunči je tu. S kulenom. Čim još? Sa sirom. Sa sirom, da. Ja jedem sa Nutellom, plazmom, malinama i buenom. Šta ti jedeš? Ista verzija kao ti, samo s linoladom. Samo s linoladom i... Fantastični su. Kako se zove ova palačinkarnica? Znači, brunč izlači auta s parkinga, zato što jeba, Lorka ne zna. Mislim, mogu, ali bolje da Bruno. Ajde, brunči! Sveće pesma i uspomena na posljednje boje. Dobro jutro, mi smo se kasno probudile, jučer baš nismo snimale popodne, mislim da su zadnje bile palačinke ili nešto tako, ne sjećam se. Uglavnom ništa, snimali smo vam video i tako, bile smo dobre, družile smo se, sad idemo kod Marka isto snimat video i ništa posebno, kiša pada i to je to. Morim. Nisam se još probudila. Ne, Anđela. Da, Anđela! Pa da plaćemo do jutra! I dobro jutro. Evo mene opet u Zagrebu. Čekam tu Lorin ispod zgrade. Nešto se borala doma pa se morala vratit. Uglavnom imali smo situaciju da sam ja morala ići doma u Čapinu, to sam vam već rekla. Jučer sam bila u Čapljenju jutro i onda sam se vratila nazad i da, sad sam opet u Zagrebu, još dva dana i eto, evo je, vrta je i prehlađena je i sad ima cijelu ratnu opravu, ima šal i ima debelu jaknu. Bitno da kad mama kaže da to obučem, da se ne sluša. Da, obučem. Da. Evo, okupili su se svi oni koji me dosta da gledaju svake godine isti film na televiziji. Tako da će sada gledati isti film ovdje. Koki! Zašto si stavila mlijeko u bočice? Zašto mi imamo 4 godine? Gledajte ovo. Ljudi moji, da vidim da je tako dugo pila iz bočice. Koliko dugo? Predugo. A? Do prvog srednje. Evo moje domaćice. Gdje šta mi je napravila za doručak. Lorka u epizodi čišćenja kuće. Riba, mala riba. Hej, nisam vam se javljala,
Uglavnom, odišla sam iz Zagreba, raslala sam se od Lorini, od Kokija i od ostale ekipe. Sada idem trenutno prema Čapljini, to je put u Čapljinu. Kod mene je snijeg jer smo stali na nekom odmorištu, 15 minuta. Uglavnom, kad dođem doma vidjet ću koliko imam materijala, hoću ima dovoljno za vlog. Nadam se da hoću jer dosta toga nisam snimala jer smo se dosta više družili i uživali. Tako da eto, ovdje završavam vlog. Nadam se da će vam se svidjeti. Ostavite like, komentirajte, subscribeajte se na moj kanal i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!